Vidimo se onda sutra u zabavnom parku. Važi. Sari, vidimo se sutra. Molim vas, ponesite mnogo hrane za mene. Jel si? Tebi nema pomoći. Vidiš li? Aha. Zabavni park. Deca se ne menjaju groki. Ja želim da idem u zabavni park, da se vozim na ringišpilu, da se sudaram sa automobilčićima i da gledam trodimenzionalne filmove. Da hoću da jedem i srećenu vunu. Budalo! Dobro, znam. Samo sam se šalio. Nemojte da me tučete! Da li se ti to meni suprotstavljaš, groki? Ako se naviknete da me stalno udarate, bit će veoma teško da se rešite te navike. To je istina. Svaki dobar lek je gore. Zar se ne osjećate srećno što imate tako odanog slugu kao što sam ja? A, Groki... Sad budite fini, inače će vam biti žao. Groki, dođi ovamo. Groki! Ja, gospodaru. Mali moj Groki. Ti pacove! Dam ti malo slobode i ti odmah pokušaš da me zabrneš. Evo ti, i evo ti, i evo ti još. Evo ti. Ja kako boli. Prokletnici, pokazat ću ja vama. Nekada bila kao oni, baš tako. O, da. Izvinite, posmatrao sam vas. Znate... O, zaista? Želim nešto da vam kažem. Da, nastavite. Kako ste mogli da dovedete svog ljubimca na ovakvo mesto? Šta? Video sam da ste se vozili na rolokosteru sa svojim psom. Znate li koliko je to opasno? O... Ej, vi, sklonite tog psa. Ja bi... Siroti moj, ja! Molim vas, pokupite svog psa u prihvatilištu za životinje kada budete odlazili. Ja! Ovo uopšte nije zabavno. Ej, jel vi mislite da smo došli ovdje da se zabavljamo? Idi pronađi kontrolnu sobu. Imam osjećaj kao da me neko posmatra. Retka, šta radiš sa njom? Ajde se nam u kuću duhova. Pa neću. Hajde, ajde se nama. Hej, društvo. Ajde. Kuća duhova? Tako je, to je Groki. A gde su ti, Virumoni? Samo kad se pojave... Pokazat ću im ja... Hej! Misli li ti Groki, a? A, ko si... O, pa ti govoriš! Groki ne ume da govori, ali ipak... Ne, ko si ti? Izvini, mnogo ličiš na jednom prase koje sam nekad poznavao. Zamenio si me sa nekim drugim prasetom. Ma hajde, ti si Groki! Ma kako, dađo, a ko si ti? Pa to sam ja, Zmaj Mir! Pa baš je lepo vidjeti te ovdje, ali zašto tako izgledaš čoveče, zašto nosiš masku, gdje si naučio da govoriš? Za Boga, polako, jedno po jedno pitanje, nemam pojma kako sam se pretvorio ovo, ni kako umem da govorim. A,
ne baš toliko, samo malo. Jesi li još uvijek sa lupežom? Još uvijek jurcate okolo i kradete stvari? O čemu ti to govoriš? Ja više nemam veze s tim stvarima. Ja ne mogu više da letim jer mi je lupež ukrao čarobni kamen. Više nemam sopstveno dostojanstvo ni plemenitost jednog zmaja. Jedva čekam da ga negde sretnem. A šta bi uradio? Šta bi uradio? Ispržio bi ga na ovoj vatru. A, shvatio sam dobro. U svakom slučaju, drago mi je što te vidim. Dođi ovamo na sekund. Izvoli, uzmi. Zaista mi poklanjaš ovo? Hvala ti, pa meni nikada niko nije ništa poklonio. Čovje te pasi nežane! Izvoli, ovo nije čarobni kamen, ali uzmo. A u baci lepo, šta je to? Ništa naročito, samo stavi usa. Je li ovako? Da. Za Boga, pa to je virus. To je sve što mogu da ti dam. A ovo mi ne treba. Žao mi je, puni smo. O ne, mnogo mi je zabavnije kad smo svi zajedno unutra. Sada više ništa ne možemo da učinimo. Ući ćemo sa sljedećom turom. Joj, baš je strašno. Stvarno je strašno. Ne, ništa ne brinite. To su samo mašine koje kontrolišu kompjuteri. Tetka, nema potrebe da se tako treseš. Isto baš i za tebe. Ko se trese? Ošte se ne trese. Nekada ste vi mene maltretirali, ali je sada došlo vreme za osvetu. Njivova! Mora da je stvarno zabavno. Mislim da ove mašine rade prebrzo. A ne slušaj ih. Izgleda da svi uživaju. Ti i ja, Yang, ste stalno sumničavi sve zbog lupeža. Stvarno? Šta je ovo? Sumnjivo. Geng tebe! Tamo se nešto strašno dešava. Idemo. Oh, ne, šta se ovo pokvarilo? Ne možemo ovdje da čekamo. Požuri, idemo. Idemo. Ej, a kuda idemo? Do internet kafea, požuri. Molim te, požuri sa tim. Ovo su samo roboti, nema čega da se plašimo. Tetka, osvijesti se. Mislim da treba nešto da preduzmemo. Ti pazi na tetku, ja ću da potražim izlaz. Molim te, brzo se vrati. Molim te, požuri. Važi, brzo se vraćam. Svuda sam tražio, ali trenutno ne mogu da pronađem izlaz odavde. Mislim da je lupež napao kontrolnu sobu kibernetičkog zabavnog parka s namerom da nas tu zarobi. Evo, ja ću otići u kibernetički svet umjesto Shinya. Geng, tebi ja ćemo ući u kibernetički svet. Dobro, onda ću vam ja pomagati odavde. Da li je baterija laptopa puna? Jeste, uvek je puna do kraja. Dobro, onda uključi laptop i čekaj me. Idemo, geng tebe, kreći.
Zašto ti je trebalo toliko vremena? Hajde da počnemo. Razgazit ću se služiti svakog časa. Dobro, prebaci nas. U redu. Genk tebe, pripremi se. A? Genk tebe, jesi li se uplašio ili nešto drugo upitan? Molim? Pitam, jesi li se uplašio? A ne, uopšte se nisam uplašio. Pogledaj me, smijem se. Dobro, onda idemo. Shiny, mi smo spremni. A, dobro onda. Nisam znao da putovanje u kibernetički svet ume da bude tako teško. Bilo mi je tako udobno u kućici na drvetu. To je tek početak. Sorry, Genk, tebe istri se već ukupili sa Grokijem. Ura, onda za nas danas nema posla. Ali moramo da idemo u zabavni park. Ura, zabavni park, ura. Šta, zabavni park? Shiny, da se to je, ako se sad ovako izgledaš, ma kako možeš to da stati? Ma, ovo je Genk, tebe, nije Shiny. Genk Teb. A tako je, ja sam Genk Teb. Izvini, Genk Teb, ali šta ti jedeš? O, svašta pomalo. Čekaj sekund. Hoćeš ovo? Za razliku od Shiny, ti si baš fin. Lako je postići mir u svetu ako ljudi tako brzo postanu drugovi zahvaljujući hrani. Slušaj, Ajang, nemamo vremena za ovo. Moramo brzo u kibernetički zabavni park. Dobro, sorry. Buick, vreme je za pokret. Sorry. Molim. Molim te da dolaziš kod nas sa Genk Tebom. Hoćeš li i dalje da razgovaraš sa Sorry o glupostima? Naravno. A kako uopšte možete da pričate o tome u ovakvom trenutku, pa ne uspevamo ni da nađemo park? Genk Teb umem da pronađe kibernetički zabavni park. Lako, Genk Teb. Znaću da ga pronađem. Tako je. Onda nam ga pronađi. Ovuda. Baš, Buick, idemo! To je kibernetički zabavni park! Vidiš, Genk Teb ume da se snađe. A to znači da Shiny nema poseban talent da pronađe pravo mesto. A to je u stvari veoma teško, ali Shiny ima malo talenta. A ti si najbolji. Zašto sada ti ne bi dolazio ovamo umjesto Shiny da pronađeš kamen dimenzije? Mislite da bi trebalo? Trebalo je da se iskrcamo u zabavnom parku. Zašto uvek ostanemo na polju pa moramo da ulazimo? Šta misliš, da li smo stigli? Čak ni ova velika vrata nisu dovoljna za njega. Čovete! Pa to je registar! To je registar! Za to. Stani! Nemamo vremena za to! Dobustila sam malo. Moramo da pronađemo Grokija što je pre moguće. Dobro. Vozit ćete se drugi put. E sad mi je dosta. Idem sama da uhvatim Virumone. Dobro, braćo Gosipi, hajde da uhvatimo Virumone. Pa gde su? Aha, Gosipi! Ajang je još uvek dete. Ajang, spremio sam za tebe što u ovom zabavnom parku. Uživaj! Ej, zašto letiš tako visoko? To je meni lepo! Ja ne znam, kako
pomoći ovako. Strašno mi se vrti. Ne, ne, može zato što mi je stomak prazan. Jeste li dobro? Bolno. Moje leđa. Jeste li dobro, momci? Hvala Bogu, spasio me Bjuik. Jange, još u nama. Pa kako da zaustavim Ringišpil? Hajde da pozovemo Nimfu. Nimfu, daj nam brzo vodine bombe. Tiše. Nimfo, molim te, baci više vodenih bombi oko Ringišpila. Paži. Braćo Gosipi, molim vas, zamrznite vodu. A Jang, jesi li dobro? Dobro. Dođe vola, za malo, imao sam Ajanga, ali ovaj put se neće izvući. Mire, baci zlu magiju na sve duhove. To je to, ovde se Groki krije. Margo, nemoj da se plašiš duhova. Vidiš ovog duha, vidiš, on izgleda sjajno jer je mnogo jeo kad je umro. Sada ja treba da više jedem. Nemoguće. Suviše je mračno, ništa se ne vidi. Gek tebe, uhvati moju ruku. Sorry, zašto ti je ruka tako hladna? Pa ne držiš moju ruku, gek tebe. Braćo, ko si bi u napad? Hvala ti, sorry, zahvaljuju ti se. Okruženi smo lutkama duhovima. Ajan, konačno ću vidjeti tvoj kraj. Pacu me, mali duhovi, napadite Ajanga.
A Yang Mak je bio samo mamac! Stižete strela, Broki! Čakaj, majmo ni ponekad padu z drveta. O, jesi li dobro? Kako si, druže? Aj, Ang! Sada će u zabavnom parku sve da bude po starom. Ajde, požuri! Ženji, Mira! Ženji, trebalo da vidi kako sam se sjajno pokazao! Sve sam pratio preko monitora. A, da, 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 ti sve možeš da pratiš. Pa gde ste vi, dečice? Broki, da li si spreman? Samo napred. I moj gospodar je sve slabiji. Kažnjava me samo vodeni baloni, mali. Pretvarat ću se da se strašno uplašio. Šta je ovo bez vode? A molim vas, prestanite, ja se bojim. Pa ovo je crvena paprika! Kada ima? Još samo 99! Evo ti ja! Evo ti ja!